Neverovatno, u toku emisije gledanje snimaka, voditeljka Ivana Šopić za drugarima je najavila naredni video, prilog na kom je prikazano kako se Filip Car i Dejan Dragojević šale na račun Dalile Dragojević i Aleksandar Nikolić, kolege po reči dobio Dejan. Ovo je bilo ružno i ja bih zamolio da nam se organizuje ring. Svima je nenormalno, on ima smešne fore, ne mogu da budem ljut, ne mrazim nikoga. Sedimo, smemo se, ne može da se pobegne. Ima neke smešne fore. Karić je kao vođi rekao da oni budu mladenci, gledaoci su odlučili da Aleks i ja budemo, pričao je Dejan. Aleks i ja da smo pričali o tome, nama bi rekla da smo K ubacila sa Dalila. Meni su neke stvari bile čudne, neke stvari između Dalila i njega okej, ali ne mislim niti da je P, niti da je neki bez veze, nema zle krvi i to što se desilo, desilo se, ubacio se Car.